učenici dolaze u školu svake druge nedelje, oni koji su se izjasnili za kombinovani model nastave. Znači, 15 učenika jednog odeljenja dolazi jedne nedelje, a druga grupa prati nastavu online, a sledeće nedelje dolazi druga grupa, a ova prva grupa prati nastavu online. Imamo i učenike koji su se izjasnili za isključivo online nastavu, tako da je oni prate preko RTS planete, a dobijaju uputstva od svojih profesora. A ono što jeste interesantno baš za te učenike, to je da moraju vežbe i profesionalnu praksu da imaju u školi, bez obzira što su se odlučili za online nastavu. Tako da smo sve organizovali. Najveću pažnju trenutno pridajemo merama dezinfekcije, iz prostog razloga što je pandemija svuda oko nas i niko od nas ne zna šta u sebi nosi. Obavezno je nošenje zaštitnih maski za učenike i za profesore. Svakoga dana i u prepodnevnoj i u popodnevnoj smeni, kad dete dođe u školu, izmerimo mu temperaturu i naravno dezinfikujemo ruke, pričamo stalno učenicima kako treba da se ponašaju, da treba što češće da peru ruke, da ih dezinfikuju alkoholom koga imamo u školi. Urađena je dezinfekcija pred početak školske godine celog školskog objekta i fizkulturne sale. To je radila firma koja ima licencu za dezinfekciju. I mislim da smo sve mere zaštite preduzeli, poštuje se propisana distanca, tako da učenici, ako se budu pridržavali mera i van škole, neće biti u opasnosti, ja mislim. A na to kako se ponašaju van škole, čak i kad pređu ulicu preko puta škole, mi ne možemo da utičemo. Na to mogu da utiču samo roditelji, a mi ako primetimo nešto, mi možemo da ih obavestimo. Koliko učenika je selo u školske klupe 1. septembra u ekonomskoj školi i koliko je đaka prvaka ove srednje škole? 540 učenika je sa nama, đaka prvaka, pošto imamo 5 odeljenja, 150. Učenici su prilično dobri, poštuju mere, koliko sam uspela da primetim. I profesori su takođe zadovoljni njihovim ponašanjem, tako da mislim da su i oni shvatili ozbiljnost situacije, mada verujem da im svima pada teško nošenje zaštitnih maski, ali to je nešto na što moramo da se naviknemo. Ranije je, kad ih odvedemo na ekskurzije, njima je bilo čudno što vide pretežno Kineze ili Japance da idu sa maskama, ali to je već postao deo njihove kulture, oni žele da se zaštite. Sada, od kad je pandemija, svi moramo da ih nosimo.